I posle si imate da budeš na klip. Danas ću pokazati nešto nevjerovatno i nešto što radi. Kako dobiti biceps, triceps, možda i svašta. I kako dobiti pločice. Znači, ovo su vežbe za te stvari. Prvo što nam treba, izvinite što sam ovako retardirano, izaberete jednu od ovih aplikacija, skinete preko Google, znači, na primjer, da hoćete bicepse, tricepse, da hoćete kako se zove? Ja, tako sam, znate sam nešto mislim. I kako da porastete, znači, vežbe. Ima ovo ovdje još neke stvari za vežbanje. Ima još puno stvari. Znači, ovo radi, svaki dan trenirajte, ima 15 vežba i ovo samo radi, znači, ja sam trenirao i već mi se malo mi se povećao biceps. Ama triceps, šta rećem, hlupam. Ali mnogo malo, znači, skoro se ni ne vidi, ali stvarno ljudi skinite i jako će vam pomoći, meni jeste malo. Znači, svaki dan, ima 30 dana, za 30 dana već, ako koristite pločice, dobit ćete, znači, prave pločice, vidjet će vam se sve i ja vam preporučujem aplikaciju ako vi vežbate, kao bilo ko radi za odrasli, za one koji su mali i za svakog, samo što ako vežbate svo vreme i mnogo, dobit ćete upalu mišića, tako da treba će vam odmah možete uraditi po 2, jer, sad ću vidite, evo sad ću da vam pokažem za biceps, sad ću vidite, ja sam već na dan 6, dan 3 nemam pojma zašto ga nisam radio, znači ovo sam sve radio, imate ovo za početnike, ovo može da skloni vata ako ste debeli i ovo da vam skloni, znači, masu, pa ovo je ako želite jako velike ove, kako se zovu, plačke i pločice i ovo je za najjače pločice, znači pogledajte ovo su za six pack pločice, znači ovo je najjača pločica i ovo će vam jako puno pomoći, znači imate 30 dana za svu vežbu i sad ću vam pokazati neke vežbe, znači evo na koju sam na vežbu, dan 6, evo vidite ovo imate, naprimer 20 sekundi radite ovo, 30 sekundi jumping jack, pa ovo 22 puta, pa onda ruski twist, 14 puta, piše vam koliko vreme imate, ovo je za držanje i da, ovo će vam jako pomoći, znači ja radim upravo sad vežbe da porastem, ja sam toliko sitan, ali znači samo, ja čekam da porastem, imam to ovdje razne aplikacije, to je samo sve od jednog ovog editora i to je to, ako vam se svidio video, bacite like, ovo će vam samo pomoći i čao!